Dobar dan želim svima. Evo, konačno završili smo sve lekcije iz sociologije. Dakle, čitav udžbenik, onaj koji je predviđen planom i programom, ja sam ispredavao. S tim u vezi daću neke instrukcije, dakle, kako dakle, da učite ove lekcije. Ja ću prvenstveno napraviti jednu playlistu u kojoj ću razvrstati lekcije, dakle, od one početne, dakle, od, recimo, od uvoda u sociologiju, od prve, pa sve do poslednje lekcije. Dakle, ja ću ih razvrstati onako kako je to u vašoj knjizi. Pošto se desilo, svi to znate, da sam ja počeo da snimam pre nekih 5-6 meseci i počeo sam da snimam lekcije koje vi pratite u drugom polugodištu, u srednjim i školama i u gimnazijama. I, dakle, to sam, dakle, uporedo radio sa planom i programom drugog polugodišta, međutim, nakon toga ja sam snimao i ove lekcije koje obrađujete sada u prvom polugodištu i okačio, dakle, sve na YouTube-u. Tako da ću ja napraviti playlistu koja će se zvati Sociologija predavanja Damjan Petrović, nebitno, i vi ćete u toj playlisti imati sva predavanja, dakle, iz sociologije. Iz kojih bukvalno možete da učite za prijemni ispit. Dakle, sve ovo o čemu sam govorio je dovoljno da spremite prijemni ispit, ali ja vas ipak molim da pročitate i knjigu. Dakle, postoje tri knjige iz sociologije za pripremu prijemnog ispita. Postoji, dakle, Zavodova knjiga koja je fenomenalna, takođe Kletova knjiga postoji, isto fenomenalna, i Logosova knjiga, to je najnovija i ona je takođe fenomenalna. Dakle, koju god knjigu da odaberete, nećete pogrešiti. Dakle, ali, kažem, slušajući moja predavanja, možete dobiti jednostavno maksimalan broj poena na prijemnom ispitu, ali, kažem, molim vas da pročitate i knjigu. Dakle, vi odaberite koju ćete knjigu uzeti od te tri. Ja bih preporučio sve tri knjige, dakle, sve tri knjige su vrhunske, vredi ih, dakle, pročitati. Što se tiče lekcija, dakle, više ih nema, ja sam sve lekcije iz knjige ispredavao. Sad, kad imate te časove, možete slobodno da pratite i da slušate. Mislim, svako ko posluša jednom, bit će mu jasno. Sve ono što vas interesuje dalje ili nešto što je nejasno, možete mi se slobodno obratiti. Dakle, možete mi se obratiti putem YouTube kanala, putem Facebook profila. Evo, ostavit ću svoj Facebook profil, pošto su me neki pitali za to. Ostavit ću dole u opisu ovog videa. Možete mi se javiti putem Instagram profila. Nebitno je, dakle, odgovorit ću, dakle, sve ono što vas interesuje. Dakle, budući studenti sociologije, ukoliko vas dodatno nešto zanima, ukoliko nešto nije jasno, dakle, ali slobodno možete da mi postavite pitanje, ja ću biti tu da odgovorim, dakle, na sve ono što vas interesuje i u vezi fakulteta. Što se tiče Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, ja vam tu mogu reći, dakle, određene smernice, određene stvari. Dakle, ja se nadam da sam na jedan zanimljiv način, koliko toliko, pokušao da približim sociologiju srednjoškolcima, dakle, malo bliže. Znam da to slušaju maturanti, u najvećem delu maturanti, jel te? Znam da je taj period srednje škole, gimnazije, malo burniji za vas i znam da ne pridajete toliki značaj, toliku pažnju učenju, ali dobro, mislim, to je ipak zadnja godina koja je najuzbudljivija i za vas i za vaše profesore, najverovatnije i za roditelje. To je, dakle, ta godina određuje jednostavno početak vašeg novog života, dakle, s tim u vezi šta ćete odabrati, čime ćete se baviti i tako dalje i tako dalje. Ali dobro, ja se ipak nadam da će vam da će vam se svideti ova moja predavanja i meni bi bilo iskreno drago, dakle, da zbog toga. Meni je inače bilo drago i moram priznati da će mi nedostajati malo ova predavanja. Već sam ušao u taj štos, dakle, ovako da ovako predajem. Dakle, i ovi cvrkuti ptica su mi prijali, dakle, ovo lepo vreme sam iskoristio.
Ali dobro, mislim, živi se čovek na sve navikne, jel te? Nažalost, u nekim srednjim stručnim školama sociologiju su spojili sa ustavom i pravima građana i time su, nažalost, osakatili ovaj predmet. Ali, šta da se radi, mislim, nadam se da će se nešto ipak promeniti u obrazovnom sistemu što se tiče sociologije. Ništa, ne bih vas više zadržavao, mislim, ovo je, mislim, ajde da kažem, ovaj govor nakon ovih predavanja. Kažem, ponavljam ponovo, sve što vas zanima, možete mi se slobodno obratiti, ja ću biti tu. Želim svima da uspešno završite srednjoškolsko obrazovanje i svima da upišete one fakultete koje vi, isključivo vi, želite. Ništa, sve najbolje vam želim. Pozdrav!